I pomožeš na kru. U Novom Sadu smo smestili se u bus, još malo krećemo za Zagreb. Sa nama je Bojan Aleksić i ja. Idemo, kako se kaže, malo izdominirati i onda kuću u nedelju. Predstavljamo Srbiju stavno. Jedan jedini. Se izgubljen, svaki dan traži još. Spod pod zvezdama, priča sa mesecom. Prašno smo stigli u Zagreb, Bojane, kakav je bio put? Dugačak. Ali imali smo sendviče, tako da, sve vrat, znači... Ipak se malo uživo. Pa malo je reći malo, puno. Stvarno Milina prvi put ovde, sviđa mi se već. Idemo da nađemo našu drugaricu Zvonku Obajdin. Nadamo se da nas čeka ovde negde. I onda idemo spavati. Ovaj spavati. Smo se smestili i normalno Bojan odmah za kompjuter, video igrice. Jutarnje vježbe za pevanje, za večerašnji festival. U Zagrebu smo provamo njihov burek. Bojene, kako je to? Ja kad čutim, ali dovoljno. Ovo je. Ovo je cijelo, koji ti što opačke? Može i emol. Emol može, ali probaj C, znači s prste ćeš polomiti. Cijetno da uhvatiš normalno. Ostaviti tako žice, ali ih preštimovati, znači... Dorogodnje opet E, ali znači H da bude A. Da, da, pa zameniš. 2, 5, 3, 4, 4, 3, 5, 2. Ovaj, da. Koji bi te tri pojede bio dajeti? A, to je bilo, to znači to polo druge oktave, ono, znači sve, ono... Znaš, imao bi imao štim, ali ne bi mogo se navikneš, ono. To je možda i Da, ono 34. pravilo, Cemetery Gates je. We'll be right back.
finalne pripreme za svirku. Zvonka, je sve spremno za večeras? Pokušavam to sve uskladiti, trebamo se pofotkati, znači i vama i meni u interesu da bude što više tih sponzorskih gluposti, da se to šera okolo. Ova optikaralica daje jedna naočala, za potpuse najveće lajkova, ovo ono, stvari da, kako bi rekao, znači gledat to da se napravi promocija za izvođače. Ovako, budete se svi ispotpisivali na što više toga. Ako nije me. Pa ono. Ja imam svoje. Ne, imamo. I to ne, ono. Da možemo dijeliti poklanja, da možemo staviti. Izložba kant autora, Velika Gorica, 14. jun. Svako ima svoj stage. Jedan. Drugi. Treći. Tam pozadije Bojan iz Kule. Zvonka. Jedne Slovenije. I ja. Ruski krstur. Yeah.
sobu. Ja kažem, jedna čekana obrazu. Počinje kiša polako ovdje u Velikoj Gorici, vidjet ćemo da će to prekinuti festival ili neće, ali nadamo se da će se svirka nastaviti. Svečana dodjela cigava ovdje na autobusnom kolodvoru u Zagrebu. Smo u drugi grad. Da. Daj mu ciglu. Daj mi svečanu ciglu. Cigle ga. Ja vam zahvaljujem gospodine. Za kupu. za kupu. A se baka da se obraduje na tijeli. A ja mu dam odnevno parkiralištu kartu. Aha, je to karta ili kazna? To je kazna, mu predajem. Aha, sve ću vam dodala kazne. Nije, vidi kako stoji. Ja zahvaljujem gospodine. Stoji ravno. Šta, da stojiš? Pa platiš što prije budeš mogu. Tako neko. Ja ovog za nacionalno. Nas... Beži pre... Evo, to je, neko je dobio. Šta, aha, okej. Okay. Evo. Daš na tebi cigla za gradi buduću karijeru. Da, malo... Okej. Okay. Izložba kantautora. Izložba... Sad ne znam što piše. Ma eto. Izložba kantautora. Da, pišu sad ovako. Da. Ma vidi. Eto, to je to. Ide do 998. Ide. Ovo su šlagali. Šta? Da. Kao, živiš u Zagrebu, okej, okay, ali treba ući do kuna. Kad dođem u bus, ima ovaj konduktor. Daj ti. Polako smo se vratili nazad u Srbiju iz Zagreba. Bili smo par dana na izložbi kantautora. Nažalost, zbog lošeg vremena, festival se nije održao tako kako je bilo planirano, ali smo ipak upoznali nove ljudi, bilo interesantno. Bojene, kako je tvoja reakcija na kompletno putovanje i festival? Pa, ja sam ultra zadovoljan životom, znači... Aj, okej, nije prošao festival kad treba zbog kiše, ne znam, prekinalo se, svirali smo jednu pesmu na 105, ono završili smo u klubu, ali... Meni je za sve pare, što bi rekao, znači... Ako mu se sljedeće godine i za mjesec, dva, kad god bude, vidimo se ponovno.